Beograd ovako nekako izgleda danas, beogradski parkovi i lepa atmosfera čini se ili je to stvar ugla iz koga gledamo. Pričamo danas između ostalog pored Beograda i o sreći i pozivamo vas, javite se slobodno 2650485011 pozivni broj da nam kažete šta je za vas sreća, a i da postavite pitanje za neke od naših gledalaca. Sa nama u studiju emisije za Beograd naredni gost Dejan Jelač, glumac koji je svoju sreću na neki način pronašao i u drugoj zemlji. Čućemo o njegovo iskustvo. Dobrodošao. Dobro, hvala ti puno i mnogo se radujem. Ja uvek nekako mi je, vaša emisija vezana. Ono, kad dolazim za Beograd i dolazim u Srbiju, nekako mi je podrazumeva se da volim. Nekako ti se osladilo da budeš ovde. Osladilo sam, pa mnogo ste fini, mnogo ste dobri, mnogo to lepo radite i onda ja prosto ne mogu da ne dođem. Ili to kažeš svuda gde gostuješ. Skoro. Ali uhvatila si me. Ne, šalim se, ali zaista onako čini mi se koložnog tipa. Ja volim inače vašu emisiju iz prostog razloga, zato što zaista se onako lepo informiše šta se dešava. I onako koložnog i vrlo to onako lepo radite, tako da eto, viš kako sam te ishvalio odmah. Neka, da, hvala. Kada govorimo o sreći i pomenula sam dakle da radiš i stvaraš u Americi, je li to bio način takođe pronalaženja sreće negde drugde u trenutku kada ovde ti se činilo da nema sreće u poslu u kom se baviš? Evo ovako, pazi, uvek je negde, želja moja bila uvek, ono, kada sam klinac bio, nije bilo vezano uopšte za neku egzistenciju ili moju nešto, da sam ja neki, nisam mogao ovde da se snađem i tako dalje. Naprotiv, čovjek, ja sam imao ovde puno posla i ono kad sam završio akademiju, onda sam imao stalno zaposlenje u pozorištu i tako. Prosto sam radio, nisam imao tih problema. Moja želja je bila uvek New York. Zbog čega? Amerika. Pa New York mi je negde bio tako neki san. Da li je ti filmove koje sam kao klinac onako obožavao i gledao non stop, negde mi je New York san bio. I moj prvi, ja se sećam, moj prvi odlazak u New York je bio onako, jao, i sećam se da kad se vratio, rekao sam, to je jedini grad gde bi ja voleo da živim. I sećam se ono kao kad sam klinac bio, pre nego što sam uopšte odlazio tamo, meni mama živi u Americi inače dugo, i onda kad sam odlazio tamo, uvek mi je negde New York bio, da, ja ću uvek živeti tamo. I onda moji drugari kao, dobro, ajde, Jelača, više dosadan si sa New Yorkom. Ali stvarno je bilo tako. I uvek sam onako, i to je negde meni, onako kad se kraja desilo i kada sam dobio poziv za posao iz NBC-a, kad sam potpisao taj ugovor, ja prosto nisam mogao da verujem. Negde, što kažeš, sreća. E sad, je li to, izvini što te prekidam, je li to ono što najviše želimo, pa moć privlačenja, pa kao vera u intuiciju da će se nekad desiti nešto i zaista dovede do rezultata? Ali stvarno je tako, ja stvarno verujem u to. Ali sve što se dešava može, i stvarno ako nešto želim, ono, ludački želim, a ovo sam toliko voleo i želeo i sanjao i govorio o tome, da na kraju sam ono, stvarno dobio poziv. Ti znaš celu priču, možda i ne znaš, ali samo ću ti onako u kratkim crtama reći. Ja sam imao audiciju na NBC-u, pošto radim, pozajemljam glas na NBC-u, radim razne dokumentarce, vesti i tako, iz jugoistočne Evrope, iz raznih zemalja, pošto još ne znaju, dakle, moj akcenat, ne prepoznaju odakle sam. I onda sam imao audiciju preko telefona. Preko telefona. Nisu me videli uopšte. Ja sam tada u Njujorku bio, turistički. I onda sam ženi rekao tom producentu, molim vas, javite mi, pošto imam 4 još dana, moram da se vratim za Srbiju. Javite mi da li ću dobiti taj posao, da li ću raditi. Nekako, nema problema. Sutradan me zovu i kaže, dođite, mi smo jako zainteresovani da radimo sa vama. I rekao, gospođo, niste me videli uopšte. Pa kao, ne zanima nas, čuli smo vaš glas. A treba nam glas. Treba nam glas. Nisu me videli uopšte kako izgledam. Zavisi kako to funkcioniše tamo. Oni samo gledaju da li stvarno si za taj posao ili nisi. Potpuno im je nebitno. I kako izgledaš. I koje si vere. I koje si nacionalnosti. I odakle si šta. Ne zanima ih. Nikome to nije pitao. Evo, 13. godina sam u Americi. Nikada, evo ja ti potpisujem, nikada problema nisam imao. I nekih da mi neko nešto dobaci ili da mi neko nešto pregovori na tu temu. A jesi imao ovde takvih problema? Pa imao sam problema, da. Imao sam problema tipa američki čovek i tako. Ja sad radim u Americi, pa onda dođem ovde, pa se onako, pa kad mi se onako čefne, pa dođem u Srbiju, pa tako. Imao sam tih nekih komentara, ali dobro. To je, u manjini je u principu. Ljudi su onako,
Mi imamo taj, ali to je u našem mentalitetu, ja mislim, da onako da ne, imamo malo, neko... Malo da začinimo. Pa mora malo da, ga začini, malo, da pa ne bi bili mi, srećan, ne bi da. Bili mi da nema malo, znaš. E sada kada taj... govorimo o sreći, nekako se čini da se ljudi često ne osmele da putem svojih želja krenu, između ostalog i zbog toga što ih usput neko različitim komentarima sapliće. I zavidnost je jedna takođe od naših, kako možemo da kažemo da imamo kolektivne neke karakteristike, da. Zavidnost je tu. Tako. Da li si imao takve iskustva, mislim svoja, dakle možda negde imaju u Americi, ali kako si ti video? Da li tamo ljudi jedni drugima zavide? Da li se mešaju toliko u tuđ tanjir i gledaju tuđe dvorište? Ne. Mm-hmm. Evo, ne. Ne, to ne postoji. Ali ja se nekako uželim da uvijek dođe... Malo da začiniš, da dosta se uželim, dobro. Znaš, da, jer da. Mi to imamo negdje, opet kažem, u našem mentalitetu malo. Mi uvijek, jao, šta se dešava sa ovim, šta se dešava sa ovim. Oni to nemaju. Ja ću ispričati samo jednu priču. Oni imaju, na primjer, imam drugare, Amerikance, glumce isto. Ja sad imam svog agenta, promijenio sam agenta, imam mnogo jako boljeg agenta nego ranije. I sad mnogo više radi. I oni nemaju, na primjer, meni se u Srbiji to desilo, na primjer, pre nego što sam otišao za Ameriku. Bude neki casting i sad kolege, glumci, moji prijatelji, moji drugari, koji nikog ne javi da je tog dana casting. I onda se svi vidimo na tom castingu, jeli, izigramo, svi smo dobri. To pričamo tamo? Ne, ovde. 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 A tamo je priča druga. Da meni mm-hmm. druga, kad je stvarno neka audicija, oni stvarno te pozove, kaže, e, imaš tu audiciju, idi tamo. Mm-hmm. Nemaju, kako bi ti rekao, pa oni kad se raduju, sebe, kad se raduju nečem uspehu, oni se zaista raduju. Mm-hmm. I to pokažu. A mi se radujemo neđem uspehu, ali... Mi ne umemo ni da sakrijemo, čini se. Znaš. Pa da vidiš ti, neko ti čestita, ali vidiš kako ti čestita. Ali vidiš da mu se ruka malo zatresla. Da, znaš, da. Znaš, vidiš da mu nešto u glasu, promijenilo mu se malo boja glasa. Da. Jesi u pravu? A to je to stvarno tako. A mi, s druge strane, imamo, da sad ne kudimo samo svoj narod, imamo tu toplinu, imamo taj zagrlje, imamo tu muziku i veselje i prihvatanje. Pa zašto ja dolazim u Srbiju svoj mm-hmm. non-stop? Zašto sam ja napravio tu paralelu da stalno imam vezu sa Srbijom. Baš iz tog razloga. Ne samo toplinu, ne samo tu neku, kako bih se izrazio, neku prirodnost, neku iskrenost kad se tiče nekih veza i uh-huh, tako. Uh-huh. I ako hoćeš iskreno i naše onako, mi smo jedan duhovit narod i drugačije je to malo tamo. Oni su uh-huh. mnogo stegnuti, uh-huh. mnogo su rezervisani. Mm-hmm. Nisu, a zašto? Nisu misliš, opušteni kao ovdje. Evo ja sad tebe pozovem, Aleksandra, ajmo danas te naprijed pozovem i kažem, ajmo Aleksandra, popijemo kafu. No da li ću da pristanem? Pa, dobro sad. Šalim dobro, se. Dobro, to ćemo da. Dobro, to je tačno, ali ja ovo ti dajem primjera radi. Znači, ja te sad pozovem i kažem, Aleksandra, taj isti dan i kaže ti, ajmo na kafu, ajmo popijemo kafu. Sad, naravno, ako pristane na grbe. Ali onda kažeš, ajmo. I onda odom popijemo kafu i ta kafa nam traje nekad. Mm-hmm. Znaš, a tamo, na primjer, nema to. Ja te, na primjer, zakazujem dve nedelje unapred da popijem kafu sa tobom. Nemaju oni tu spontanost. Ali šta ako rade umeđu vremenu i nemaju vremena za tu kafu? Ne, tako tamo funkcioniše. Na primjer, 22. februara idemo u bioskop posle posla u 7 sati. I onda mi to pišemo u našim mobilnim mm-hmm. telefonima, napravimo spisak kad se viđemo sa kojim. Nema te spontanosti tipa, ajmo sad da uradimo nešto, ajmo u bioskop, mm-hmm. ajmo u pozorište. Mm-hmm. Ajmo, idemo. I onda kad sednemo, onda naše kafe traju. Mm-hmm. Znaš kako to kod nas? A obaveze! A obaveze čekaju pa. Znaš kako mi to danas do sutra nema da, to. Da. Ali meni sve to jako nedostaje, iskreno. Hajde da pogledamo fotografije koje si nam donao. Sad možda ćemo da vidimo odavde na monitoru, da malo prokomentarišemo fotografije koje si nam pripremio i da nam kažeš zapravo, a evo da, ova sad prva koja kreće, sad ćemo da vidimo koje su evo, to. Evo ovako. Da, pa, da Adriana Lima. Da. Ovo je jedan film koji sam nedavno završio, zove se American Rouge, italijanska rediteljka je radila u Njujorku. Evo je baš to na fotografiji. Ovdje igram kralja Aleksandra Karađorđevića, zaboravljeni umovi Srbije, premijera u martu na RTS-u. Ovdje se radi jedan dokumentarac za ID Discovery Channel. Ovdje sam Orange is the New Black, gdje igram Afganistanca, policajce, na primjer. Ovdje također umovi, zaboravljeni umovi Srbije. Koga tumačiš? Tumačim detektiva Čorovića, koja je jedna priča interesantna o Đorđu Jovanoviću. Mm-hmm.
dekanu medicinskog fakulteta koji je nastradao i tako. Jedna je bila interesantna priča. Također, ovdje si kao neki narodni poslanik. A ne, ovdje igramo u stvari detektiva, ali dobro, možda, da. Jel da? Malo. Ja, dobro izgledam, Aleksan. Ne. Ne izgledam loše. Pa eto, Blacklist, ovo sam sad snimao skoro i sad se prikazivalo u Americi. Ja se nadam da će biti i ovdje. Mm-hmm. Ovo sam radio neki photoshoot za Kanadjane, radio sam kampanju za kanadsku vojsku. Ovdje si James Bond, jel? Ne, ovdje isto, igram kriminalca, Rusa. Mm-hmm, znaš kako mm-hmm. već, tako kako Šalim u Americi. Šalim se ja malo da unesemo. Da, ovdje igram FBI-a. E, ovo je FBI agent koji igram sa Lucy Liu u Elementary, koji će se prikazuje, evo, FBI i to sam... već snimio, imam 3 epizode i bit će u Americi u aprilu i radujem se. Otvorit će mi mnoga vrata tamo, zato je dobra stvar. Također, evo tu igram ono, američkog policajca. Ovdje igram jednog reportera u jednom filmu američkog izvešta, onako, reportera sa nekih, mala ulogica, ali vrlo, vrlo značajna meni za tamo. Tako da, sad sam od aprila, od avgusta mjeseca prošle godine promijenio agenta, potpisao ugovor taj i moram onako da kucam u drvo, nemam neko drvo Nema, okolo, da, ali da kucam u drvo, mnogo me lepo krenulo. Mm-hmm. Mnogo sam imao posla, ono, pre nego što sam došao sam pre 5 dana u Srbiju, bukvalno sam bio od avgusta mjeseca rasprodat. Odlično. I tako, mnogo mi je onako lepo krenulo. Onako nisam, moj agent je bio ljud što dolazim u Srbiju, inače, što pravim tu pauzu, ali ja sam rekao, ja se izvinjam, ja moram da se malo odmorim od vas i moram da napunim onako pozitivne energije kod moje domovine. A napuniš ovdje pozitivne energije? Ali stvarno je tako. Evo, ne, mislim, zaista. Ja kad dođem u Srbiju, meni je toliko sve lepo. Meni je toliko, verovatno nisam godinu dana bio. A čekaj, kada naiđeš na negativno okruženje, jer ovdje fakat ima dosta ljudi koji su i nezadovoljni i zadovoljni, ali kako onda? Pa ja pokušavam u nekim stvarima onako razgovaram dosta sa mojim drugarima i zaista onako situacija znaš i sama, nije zadovoljavajuća. I sve je to meni jasno, ali mi prolazimo kroz taj neki period koji je zaista onako i mučan i težak i uvek se nadamo. I naš optimizam i naša negdje onako vera i nada da će biti bolje nekako. Mi bez obzira i koliko kukamo, mi ne odustajemo. Mm-hmm. I to je mnogo dobro. Dejane, šta je za tebe sreća? Rekli smo, pričamo danas o sreći. Kada si ti srećan? Šta je ono što tebe čini srećnim u jednom danu, u jednoj nedelji? Pa ja sam onako, moje negde želje, to me isto neko pitao, ja sam radio neke intervjue, isto me pita kao šta podrazumevaš. Slično pitanje i ja kažem, bez obzira gde živite, znači potpuno je nebitno, da li ste u Srbiji, da li ste u Njujorku, da li ste u Australiji. Mnogo je važno da radite posao koji volite. Mm-hmm. Mnogo je važno. Bez obzira na sva prijateljstva, veze i tako dalje. Ali ako niste zadovoljni sa te strane, odrazuje se dosta na i ovu drugu stranu. I ja mislim da je to negdje moja onako sreća, da sam ja negdje ispunjen sa te strane, da kažem da, radim ono što volim, negdje živim u gradu koji volim, biram prijatelje, nemam ih puno, ali imam dobre prijatelje, dobre drugare i stabilnu vezu. I negdje onako, ja kažem uvijek, jedina želja možda koja mi je onako ostala, uh-huh. a to je onako, volio bi djecu, na primjer, da imam, to bi voleo, uh-huh. vidjet ćemo kako to je stari sto, eto, to ćemo još vidjeti, to mi je možda ostalo, ali negdje sve imaš stvari koje sam, koje sam negdje želeo, uh-huh. Ja sam ju ostvario. Ali opet kažem, sreće je mnogo, polazi onako, i dosta čini mi se onako unutrašnje neke stvari koje onako, mislim da bi tvoja emisija potrajala kad bi počela da pričam o tome, ali zaista, ako ne radite nešto što volite, mm-hmm. mnogo se odrazuje na okolinu, na prijatelje, na prijateljstva, na veze, na brak, mm-hmm. na sve ostalo. E, sa te strane sam ja ispunjen. Zato mm-hmm. ja možda uvek kad kažem, ja dolazim ovdje, kako imaš tako energije, kako si tako pozitivan uvijek? Pa nekako, zato što sam vjerojatno zadovoljen. Mm-hmm. Ja mislim da je to negdje ključ. Šta se dešava sa tvojom emisijom? 30 minuta, je li tako? Kako ne, hvala ti. Sedma sezona emisije. I to je isto, kako da kažem, izraz tvoje ljubavi. To nije gledana televizija, Apsolutno. Ali su ljudi gledali tvoju emisiju. Tako je. I ja sam uvek, to je neverovatno kako ljudi uvek me pitaju kao kako tako velika imena od Milene Dravić, Nebojše Glogovca, Dragana Mićanovića, Mire Karanović, Dena Mijača, na prvi moj poziv pristanu da dođu kod mene u emisiju. Ne znam, moja emisija je sedma sezona, sedma godina kako to radim i bit će krajem februara, kreće premijera. Prosto ja mislim da ja to iskreno radim.
da sam iskren prema ljudima, da sam otvoren i da, da imam tu... Ja volim kad mi gost preko puta mene se osjeća udobno, kad se osjeća dobro, kad se osjeća sigurno. Na moj poziv, ja se sjećam kad sam Milenu Dravi zvao za emisiju i bio sam ubeđen da neće doći. Da neće doći, nema šanse. Pa to, mislim, Milena da neće da pristane. I onda sam kada se mi pozvao prvi put i rekao, dobar dan, Dejan Jelača ovde, 30 minuta, kaže Milena Dravić, Dejane, dobro ste se mene setili. Opa! Opa! I onda ostavim bez teksta. I zaista sam onako imao, mogu se pohvalim plejadom zaista divnih, velikih umetnika koji su prošli kroz Uglavnom emisiju. Glumačka je fela. A on glumaca, pevača, književnika, pa po neki političari tako. I taj, mislim, malo onako, probam da prošaram da malo. Začinim, da ne bude ono, možda ono onako neki mi zameraju kao, ajde, promeni malo sve glumci. A meni je nekako sa glumcima najlakše, nekako i najlakše razumem. Mm. Iz te profesije, pa mi nekako ne moram da se nešto toliko pripremam za emisiju kad mi glumac dolazi, znaš. Da, i onda da. Mi je mnogo lakše, onda se ja osjećam mnogo kao komotnije, udobnije i zato volim glumce. Ali inače uradim malo i pevače, pa i tako, malo onako... I oni su ljudi. Pa i oni... Šalim se, i oni su ljudi. Nije, šalim se, volim. I dođu i pevači tako i tako i zapevam nekad sa njim u mojoj emisiji. Lep, tako, mislim, zaista onako volim. Ali kažem, glumci su mi nekako, ja volim njih. Srcu najmiliji. E, jel' tako? Jeste. Hvala ti puno što si izdvojio vreme za emisiju za Beograd i dalje širimo tu sreću i pokušavamo da i kad nam je teško da se izvučemo i da vidimo život iz drugog ugla. Tako je. Hvala ti puno, želim ti puno sreće i ovako, želim ti još veću gledanost. Zaista ovo divno radiš. Hvala još jednom.